Starački dom. Uprkos onome što neki kažu, zapravo nije tako loše raditi na ovom polju. Naravno, neki od starijih ponekad mogu biti teški, ali kao i svaki drugi posao, i ova ima svoje trenutke, kada vam se jednostavno okreće želudac. Ali većina njih su dragi ljudi. Potrebno je samo malo saosećanja i strpljenja da se probije do njih. Tako da, volim ovaj posao. Jedino što mi se ne sviđa su povremene ispovesti nekih pacijenata. Kažu da ljudi osjećaju da im se bliži kraj, a posle nekoliko godina rada na ovom mestu, ja zaista verujem u to. Neki od njih nemaju više nikog, ni porodice, ni prijatelja. Tako da sav svoj prljav veš prostiru, da tako kažem, pred nama, medicinskim sestrama. Većinu vremena to su prilično blage, sitne ispovesti. Kao što, na primjer, stari Uroš je varao svoju ženu u 30. Nevenka je krala u firmi neko vreme. Znači, to su neke stvari koje ne očekujete, ali prosto vas ne iznenađuju. Međutim, ima situacija ispovesti koje se graniče sa uznemirujućim. Đorđe se, na primjer, potukao u baru i pobegao, a do dan danas on nije siguran da li je drugi momak uopšte preživeo. Saška je sama abortirala, da svom dečku tada nije ni rekla da je trudna. Neda je napustila svoju porodicu, u sred noći je pobegla da započne novi život. A svaki put kada bi videla poster o nestaloj osobi, to je izjedalo iznutra. To su neke stvari koje mi se uvuku pod kožu, ali mogu da razumem odakle potiču, mogu da se osjećam, čak i ako ne odobravam njihove postupke. Ali onda tu su i čudovišta, oni koji su počinili zaista grozna dela. I njihova priznanja me jednostavno drže budnom noću. Julija, na primjer, najslađa starica koju ste ikada upoznali. Ubila je svog muža na neki način. Navela ga je na samoubistvo da bi unovčila njegovo životno osiguranje. Đura, on je pomagao da se spali celo selo u ratu, ali pritom je uživao u plamenu i vrisku umirućih. Gordana je zlostavljala svoje dete dok je odrastala. Zlostavljala do te mere da je to izazvalo bezbroj problema u razvoju. Ja nisam bila prisutna za sva ta priznanja. Mi medicinske sestre imamo tendenciju da delimo, koliko god to morbidno zvučalo. Mislim, sudite ako želite, ali mi zaista nismo tražile da se sav taj teret stavi na naša ramena. I naravno tražit ćemo olakšanje od tog tereta, pa gde god ga nađemo. Većinu vremena su to samo nevini tračevi, nećete verovati šta je Đorđe radio kad je bio mlad tip, na primjer. Ali drugi put to su suze i tihi plač, kameni, hladni, izraz lica i neka teška pritiskajuća atmosfera. Ali takav je život na ovom polju. Većina nas je naučila da živi sa tim, a oni koji nisu mogli, otišli su. Ja sam u ovom prvom taboru i mislim da se zbog onoga što sam čula sinoć neću predomisliti i neću otići. Šta sam čula sinoć? Pa da krenem od početka. Znači, sve je počelo sa Simićem. On je ogorčen starac. Znači, nema načina da se ulepša, to je prava reč. Ogorčen starac. Tvrd orah. Bes i mržnja prema svemu i svima jednostavno tinja u njemu. Ispod površine je u svakom trenutku. On je tip osobe koja jednostavno neće biti zadovoljna dok vam ne upropasti dan. On je došao pre nego što sam ja počela da radim, pa su me druge medicinske sestre upozoravale na njega od prvog dana. Bog ti pomagao ako moraš da komuniciraš sa njim. On može da ti uništi celu nedelju samo tako što će da otvori usta. Tako su mi govorile. Nisam ih shvatala ozbiljno, naravno. Mislila sam da ne može biti toliko loš. On nije bio fizički nasilan kao neki stariji, nije nas gađao govnima ili natopljenim pelenama. Bacao je reči, ali znao je kako da vas iseče rečima i to duboko. Naša prva interakcija dogodila se kada sam morala da proverim kako je i da se uverim da uzima lek. Bilo je lepo veče i zatekla sam starcu u svojoj sobi kako se izležava u svojoj stolici. Bio je okrenut prema prozorima i uopšte se nije potrudio da se okrene, pogleda me i pozdravi u trenutku kada sam ušla. Dobro veče, gospodine Simiću. Pozdravila sam ga. Hej, sveže meso. Isplinuo je taj odgovor nekako pakosno. Stisla sam zube i pokušala da zvučem pristojno kada sam odgovorila. Zovem se, prekinuo me.
sveže meso. Nećeš izdržati ni mesec dan, pa neću da se trudim da učim tvoje ime. Zašto si uopšte sada ovde? Rekla sam mu zašto, on je pokazao na praznu bočicu od tableta, na noćnom ormariću pored njega i nastavio je da bez reči bulji kroz prozor u zalazak sunca. Tako da sam otišla. I tako su prošle prve 3 nedelje. Otišla bih u njegovu sobu po ovo ili ono, on bi davao neke podrugljive komentare da me uvredi, ja sam držala jezik za zubima. Bilo je jasno da ne želi nikoga u blizini, posebno ne mene. Ali nikada nisam odustajala i nisam nameravala da savijem koleno pred nekim starim prdavcem koji, on kao da ima u sebi krvnu osvetu prema svemu što je sreća i radost. Još si ovde? Pita me 4. nedelju kada sam došla da promenim posteljinu. Bože, ženo, ti si otprilike toliko pametna koliko si i lepa. Bio je ironičan. Ponovo je bio u svojoj stolici. Tu je provodio većinu večeri i noći. Danju bi bio napolju ili u zajedničkom prostoru. Tu bi terorisao sve na koje bi naišao. Ali čim bi se sumrak povukao, i on bi se povukao u svoju sobu. Gvirio je kroz prozor dok ne bi zaspao u svojoj stolici. Ignorisala sam njegovu primetbu i prišla krevetu sa svežim čaršavima. Šta je, si li progutala jezik? Zaboravila si kako da koristiš reči. Nastavio je da me gnjavi. Skinula sam stari čaršav i bacila ga na pod. Ne bi me iznenadilo, iskreno jedino što me iznenađuje je to što si uopšte naučila da govoriš. Elem, ja ne preporučujem da se reaguje kako sam ja reagovala. U tom trenutku je trebalo da bacim peškir i da odem, ali nisam. Nakon 4 nedelje takvog zlostavljanja na dnevnom nivou jednostavno sam pukla. Bacila sam one sveže čaršave na krevet i glasno gazeći kao da sam marširala došla sam do njega. Slušaj, smežurana vrećo jaja. Ne znam u čemu je tvoj problem, ali ne treba mi ovakav tretman u životu. I uopšte nisam iznenađena što te tvoja porodica napustila. Mislim, sa takvim stavom ja bih te ostavila u staračkom domu prvom prilikom isto kao i oni. Dobacivala sam mu uvredu za uvredom. Kopala sam duboko da izvučem najgadniju stranu sebe. Očekivala sam da će zauzvrat da me napadne, ali umesto toga je sedeo i prihvatao svaku moju uvredu. Sa svakom živopisnom rečju koja je napustila moja usta, uglovi njegovih usana su se povlačili na gore, u zadovoljan osmeh. Prestala sam tek kada sam ostala bez daha, a on je sačekao trenutak čisto da se uveri da li sam završila. Kako si rekla da se zoveš, pitao me? Anna. Anna, ponovio je. Znaš šta, sviđaš mi se, Ana. I to je bilo to. Vratio se da bulji kroz prozor, a ja sam mogla da obavljam svoj posao na miru. Neko vreme sam žalila zbog tog ispada. Plašila sam se da će mi se nekako vratiti, da će dobiti otkaz, ali Simić nikome ništa nije rekao. To je bila naša mala tajna. Svaki dan nakon toga nacerio bi se kada bi me video. I dalje me provocirao, ali bilo je drugačije, više veselo. Nije pokušavao da me uvredi i otera, čisto me zadirkivao. Ali mogla sam da radim sa njima, da se posle toga ne rasplačem. Tako da sam na neki način osjećala da sam pobedila. Posle nekog vremena počela sam da mu uzvraćam zadirkivanjem. On bi meni rekao njegovu uvredu dana, ja bih mu uzvratila svojom, smejali bismo se i krenuli dalje. Ono što pokušavam da kažem je da smo razvili nekakvu čudnu vezu i ja sam zapravo počela da se zabavljam. Počela sam da se radujem našim susretima. Nismo pričali ni o čemu drugom, nisam znala ništa o njemu, on nije znao ništa o meni, ali u mojim očima to imalo neki dodatni šarm. Život je krenuo dalje i pre nego što sam primetila radila sam tamo godinama. Šuškala se o Simiću, svako je imao svoje teorije uverenja, ali nijednu nisam mogla ni da potvrdim, ni da demantujem. Taj čovjek mi je i dalje bio misterija isto kao i prvog dana. Onda su jednog dana pre mesec dana stvari počele da se menjaju. Davao bi manje komentara, sve više vremena provodio je u svojoj sobi, izolovan od svih. On je uvek bio samodovoljan za nekoga njegovih godina, ali počela je da mu biva potrebna pomoć oko stvari i videla sam da ga je to iznutra ubilo. Nije mi smetalo, za to sam bila plaćena, ali čovjek je nekako imao svoj ponos. Odbio je da ga pregleda lekar, odbio je da se leči. Pa smo svi očekivali da će uskoro otići, napustiti ovaj svet. To je usrećilo većinu u tom staračkom domu, ali ja sam se toga plašila. Znajući ga, znala sam da ne treba da potežem tu temu sa njim, tako da sam ćutala.
Jedne večeri, pre nego što sam otišla kući, proverila sam ga da vidim kako je. Bio je na svom uobičajenom mestu, na stolici, sa zavesama razvučenim u stranu i širom otvorenim prozorom. Sunce je već nestalo, potonulo ispod horizonta, obojilo ga crvenom bojem, dok se noć uvlačila. Nije me registrovao, sve dok nisam stala pored njega. Hej, Ana, pozdravio me, a glas mu je bio tih i hrapav. Malo je falilo da mu kažem hej prdonjo, ali način na koji je izgovorio moje ime me je zaustavilo. Prvi put za mnogo godina koliko sam ga poznavala bio je ozbiljan. U stomaku mi se stvorila nekakva jama straha, ne umem drugačije to da objasnim. Je li sve u redu, gospodine Simiću? Usne su mu se iskrivile u uglovima, izvlačeći njegovo mršavo lice u osmeh. Suvo, hrapavo cerekanje mu je napustilo grlo, ali pustio je da se moje pitanje dugo zadrži u vazduhu. Progovorio je. Završilo se za večeras, ideš kući? Da, odgovorila sam. Možeš li ostati još malo? Naravno, rekla sam. Znala sam šta ovo znači. Simić je osjećao da dolazi njegovo vreme i želeo je nekoga pored sebe. Nagnula sam se da uzmem njegovu ruku u svoju, ali đubre će biti đubre do samog kraja. Udario mi je ruku i odmakao se. Tako da sam stajala tamo u neprijatnoj tišini, posmatrala sam kako se noć spušta napolje. Posle nekog vremena rekao je, ti si nešto najbliže što imam prijatelju, Ana. Rekao je, iz vedra neba. Najbliže što imam porodici. Ispustio je još jedan smeh, ali zvučao je tužno. Bože, kako sam patetičan. Stavila sam mu ruku na rame, a ovaj put nije udario. Nisam imala pojma šta tačno da kažemo, nije volao slatkorečivost, tako da sam odlučila da budem oštra i da mu kažem istinu, koliko god bilo grubo, mislila sam da će ceniti moje iskreno mišljenje. Ti si kriv što si mrzovoljan stari prdeš, pa mogao si imati mnogo prijatelja ovde. Pa zašto? Imaš li neke planove za večeras, pitao je, a ja sam klimnula glavom ne. Onda mogu li da odgovorim na tvoje pitanje priča? Naravno, rekla sam. Premeškoljio se u svojoj stolici, čekao je neko vreme dok je tražio prave reči. Sve sam to ranije videla kod drugih. Misle da su spremni, da se otvore sve dok ne dođe vreme da to učine. Uz uzdah pomirio se sa situacijom i počeo da govori. Simić je rođen u malom gradu 40. godina, odmah nakon Drugog svetskog rata. Imao je starijeg brata i oca. Ne sjeća ih se. Brat mu je umro od neke bolesti kao dete, a otac mu je regrutovan i umro je u inostranstvu, dok je on još bio beba. Zbog toga je njegova majka ostala sama da ga odgaja. Ali oni nisu bili jedini koji su se borili da sastave kraj s krajem u tom gradu. Uglavnom su tako živjeli i svi ostali. Život je tada bio surov, posebno za izolovane zajednice kao što je bila njihova. Ali imao sam dovoljno pristojno djetinjstvo, govorio je. Moja majka je dala sve od sebe. Radila je do kostiju i bila je gladna većinu noći, kako bi bila sigurna da ja neću biti gladan. Napravio je kratku pauzu. Odvojio je pogled od prozora da bi uspostavio kontakt očima sa mnom. Primetila sam da mu nije bilo prijetno. Razmišljanje o prošlosti mu je donelo bol. On je posle dugog trenutka skrenuo pogled sa mene, vratio se u mračni svet napolju i nastavio da govori. Uprkos svim majčinim naporima, njegovo djetinjstvo je bilo kratkog veka. On je morao brzo da odraste, da postane pouzdan, da pomaže u kući i da nađe posao. To tada nije bilo tako neuobičajeno. Deca od 8 ili 9 godina radila su rame uz rame sa odraslima. Nisu imali mnogo izbora. Stvari kao što su školovanje ili čekanje da postanu odrasli, to je bilo nešto više od sanjarenja. Ali na sreću Simić je bio veliki za nekoga njegovih godina. Sa samo 10 godina bio je viši i jači od svojih 15-godišnjih prijatelja. Mogao je da se nosi sa svim fizičkim radom. A posjedovanje dodatnog kompleta ruku drugog hranioca činilo je čuda za njegovo domaćinstvo. Još se sećam da sam dobio prvu platu, rekao je sa tužnim osmehom. Mala suma, ali sam bio ponosan. Majka je htjela da je potrošim na sebe, da dobijem nešto lepo, ali nisam. Kupio sam joj džak brašna da napravi hleb, a tkaninu sam koristio da napravim sebi novi šorc. Žao mi je, rekla sam. Da, i meni.
rekao je. Ali vreme je teklo. Simić je nastavio da radi tokom godina, živeći dan po dan. Problemi nikada nisu bili daleko, ali on se suočavao sa njima podignute glave. Odrasli su uvek pokušavali da ga plate manje za posao, a druga deca su redovno pokušavala da ga maltretiraju i da uzimaju njegovu sitnu zaradu. Prvi put kada se to dogodilo, vratio sam se kući praznih ruku sa slomljenim nosom i razbijenom usnom, rekao je ogorčeno. 5 njih se udružilo i opkolilo. To vreme je bilo vreme kada pas jede psa. Kada je imao oko 13 godina i kada je njegova majka dovela kući novog muškarca, nadao se promeni. Šansa da ima oca, uzora, nekoga ko će ga naučiti kako da i sam bude muškarac. Mislio da će život postati lakši. Kako sam pogrešio, rekao je. Taj čovjek je bio alkoholičar. Simić i njegova majka su to vrlo brzo saznali. Ona pre nego on, ali on je video znake. Iako je i dalje radio i donosio kući zaradu, odjednom je nestalo hrane. Njegova majka je uvek imala modrice, pokušavala da ih sakrije, a njegov očuh je uvek bio pijan. Kada sam se vratio kući ponovo pretučen od strane starije dece, jednom sam bio pun nade jer sam mislio da će on izaći tamo i učiniti nešto konačno po tom pitanju. I nije, pitala sam. Simić je huknuo. Prebio me. Kako je rekao, zato što sam devojčica. Rekao mi je da mi je bolje da mi se to više nikad ne ponovi. Rekao je da će mi sljedeći put kada dođem praznih ruku pokazati pravi pakao. Zašto nisi pobegao ili umešao policiju, pitala sam. Pobeći kuda? A policiju je bolala ona stvar, rekao je. Nastavio je da trpi zlostavljanje zbog majke. Nije mogao da je ostavi samu sa svojim očuhom, ali to je postepeno eskaliralo. Nakon nekog vremena njegov očuh bi odmah uzeo njegov novac. Onda bi otvoreno tukao njegovu majku pred njim, bez skrivanja. Nije prošlo dugo dok nije počeo da redovno diže ruku i na mene, rekao je. Ali to je čuvalo moju majku, pa sam izdržavao. U noćima kada sam ja dobijao batine, ona je bila bezbedna. A te noći su postajale sve češće, kako je vreme odmicalo. U početku bi bio pretučen jer bi istupio da zaštiti majku. Onda bi dobio batine jer nisam doneo kući dovoljno novca, a onda bez ikakvog razloga. U jednom trenutku nisam više mogao da izdržim. Pukao sam, priznao je. Opet su mi druga deca ukrala novac. Ja sam se uplašio da dođem kući te noći. Bojim se šta će da mi uradi. Pobegao sam u šumu. Tražio sam mesto da spavam. I umjesto toga našao sam stari bunar. Stari bunar, pitala sam. Stari bunar, potvrdio je. Znaš, rupa u zemlji da ljudi dobiju vodu za piće. Znam šta je bunar. U svakom slučaju nastavio da pričam. Našao je taj stari bunar. Dotrajao je, odavno van upotrebe i u užasnom stanju. Malo je falilo da padne u njega kada se sagnuo preko ivice da proviri dole. Bacio je kamenčić u bunar, ali nije čuo da je pao. Onda je pokušao da pljune u njega, da vikne. Odzvanjalo je dugo, mnogo duže nego što je trebalo. Kaže da je sa strahopoštovanjem slušao kako njegov sopstveni glas odjekuje iz bunara nekoliko minuta za redom, ne slabeći. Ali na stranu strahopoštovanje, to mu je dalo ideju. Nije mi se dopao zvuk toga. Nastavio je da priča. Na kraju sam se vratio kući te noći, rekao je. Našao sam ga kako tuče moju majku, pošto me nije bilo. A on me je pojurio kada me je video. On je izmicao i počeo da beži. Navodio je svog očuha iz grada u šumu. Sve dalje od civilizacije, sve dublje i dublje između drveća. Sve dok nije čuo slabašni eho bunara koji dalje doziva. Sakrio sam se u blizini i ćutao, rekao je. Čekao sam da pronađe bunar i to je uradio. Čuo je odjeke mog vriska i pomislio da sam pao u prokletu stvar pokušavajući da se sakrijem. Kreten se tome smejao. Njegov očuh je prišao bunaru i nagnuo se preko ivice. I dalje se smejući. Jesi li već naučio lekciju, prokleto kopile? Imitirao ga je. Nije znao da zapravo jesam naučio lekciju, ali isto tako nije znao da to nije bila lekcija koju je on želeo da ja naučim. Simić je izleteo iz svog skrovišta dok je njegov očuh bio rastresan i pritrčao mu. Bilo je potrebno samo jedno malo guranje, rekao je. Jedno malo gurkanje i on se prevrnuo preko ivice. Na glavačke je pao taj ponor. Vrištao je sve do dna. Od tog dana pa nadalje, eho njegovog glasa pridružio se mom glasu u bunaru.
Vlasti su se pretvarale da ga traže nekoliko dana, ali nikog zaista nije bilo briga. On je bio samo đubre alkoholičarsko, pa su svi mislili da je dobio ono što je zaslužio. Da je poginuo negde u jarku ili da je pobegao u potrazi za zelenijom travom i drugim ljudima da teroriše. Niko nije sumnjao u nas, rekao je. Ni na moju majku koja je bila preslaba da uzvrati, a mene su smatrali samo klince. U njihovim očima nema šanse da smo sposobni da ubijemo odraslog krupnog čoveka. Bez očuha u životu njegov život se donekle poboljšao. I dalje je zarađivao sitniš, a druga deca su ga i dalje maltretirala, ali je barem mogao da bude miran u svom domu. Išao sam do tog bunara prvo svaki dan, pa svaki drugi dan, pa najviše jednom nedeljno, ali krici nisu prestajali, ni dan, ni noć. Bili su slabiji, jedva šapat na vetru, ali sam ih ipak čuo. Zar vas to nije uplašilo, pitala sam. To me je prestrašilo, priznao je, ali takođe u tome sam video mogućnost. Taj odgovor me užasnao. Na trenutak sam razmišljala da kažem da je vreme da idem kući, da stavim tačku na njegovo priznanje i odem, ali bila sam radoznala. Sledeće su bila deca koje su me maltretirala, nastavio je. Trebalo mi je mnogo vremena da skupim hrabrost, da čak i razmislim o tome, ali preterana količina zlostavljanja će naterati razumne ljude na nerazumne postupke. Grupa je imala 5 članova. Njihov vođa je imao 19 godina i najmlađi je bio Simićevi godina. Ostali su bili negde između. Simić ih je nazivao izgladnelim uličnim ježevima. To je bila ili siročad ili deca sa kućnim životom koji je bio sličan njegovom. I to ih je nateralo da pobegnu. Osim što su bili lenji, rekao je, išli su lakšim putem. Krali, varali, maltretirali drugu decu. Isto kao što su maltretirali i mene. Zajednica nije bila zadovoljna njima, ali nikada nisu ciljali na odrasle, pa su ih tolerisali. Sve dok nisu pretukli Simića po 100. put i on je tada odlučio da je dosta. Nastavio da govori. Samo sam hteo da se otarasim njihovog vođe, rekao je. Mislio sam da će se njegova mala banda raspasti bez njega, ali nisam mogao da ih razdvojim. Simić je pokušao da ga izazove na borbu 1 na 1 van grada, ali je došao sa ostatkom svoje bande i bio je jako ljut. Mogli ste da vidite krvožednost u njegovim očima sa 1000 kilometara udaljenosti. Znao sam da će mi prirediti pakao kao nikada ranije, tako da nisam imao izbora. Sva 5 su morala da odu. Simić je pobegao i baš kao i očuha naveo ih je u šumu. Ponovo se sakrio blizu bunara, a kada su se približili da pregledaju glasove koji su odjekivali, Simić je ponovio svoj raniji trik, kao sa očuhom. Prvo sam gurnuo najstarijeg dečaka, rekao je kameno hladnim glasom. Onda sam, pre nego što su ostali imali priliku da su pasulje, gurnuo i drugog najstarijeg. Ostali su bili manji, mogao sam da ih savladam. Pokušali su da pobegnu, da se spasavaju, ali nisam mogao da ih pustim. Simić ih je jurio, prvo je sustigao najmlađeg. Saplao je dečaka sa leđa i gazio mu koleno da ga slomi. A zatim je nastavio dalje. Drugog je uhvatio za ramene i tresnuo mu glavu od drva, slomivši mu vrat. Uhvatio sam se u koštac sa poslednjim i ugušio ga. Udarao ga nogama, hvatao me kandžama za ruku, nekoliko puta pokušao da me ugrize. Kada je shvatio da ne može da se oslobodi, počeo je da moli za život. Rekao mi je da neće progovoriti ni jednu jedinu reč o tome što se tamo dogodilo. Molio je tako sve do bunara, dok mu noge nisu bile preko ivice. Dečak sa slomljenim vratom je bio sledeći, a onaj sa slomljenom nogom se odvukao prilično daleko, dok je stigao do njega. Uradio je što je morao da uradi i te noći bunar je dobio još 5 glasova. Simić je na trenutak prekinuo svoje prepričavanje i zagledao se u daljinu. Prvo sam pomislila da mi ili daje oduška, malo vremena da obradim ono što sam čula, ili da traži reči. Pogledala sam napolje, a silueta drveta naspram zvezdanog noćnog neba zatresla se u daljini. Usledio je odjekujući vrisak. Nemamo još mnogo vremena, moram da požurim, šapnuo je. Bila sam zaleđena pored njega, dok se vraćao na priču. Bila sam u šoku, u strahu, ne znajući šta će da se dogodi ili šta da radim. Bila sam svedok nekoliko priznanja do tog trenutka, ali nijedno nije bilo ni blizu njegovog.
Priznao je 6 upistava za isto toliko minuta, a ja sam bila sigurna da će ih biti još nekoliko dok ne završi sa mnom. Krivica me je pojela iznutra, priznao je. Prolazio sam pored bunara svaki dan. Borio sam se sa porivom da i sam skočim u njega. Nikome nisu nedostajala ta deca i niko u zajednici nije krivio njega. On nije bio jedini koga su oni maltretirali i na neki način svima je bilo drago što su otišli. Jedan problem manje u njihovim životima. Pa su se rado pretvarali da je petorica pobegla negde da izvrše još veće pljačke. Godinama sam bio depresivan zbog toga, ali stalno sam govorio sebi da sam morao to da uradim, da mi je sada život bolji. To su bile laži koje sam samo napola verovao, ali su me ujutru izvlačile iz kreveta. Pomagale su mi. U tom trenutku drugo drvo se zatreslo napolju, bliže nama. Ali ovoga puta nije bilo vriska. Simić se vidno štrecnuo. U svakom slučaju nastavio da govori, godine su letele. Ljudi su napuštali mali grad, hrlili u velike gradove u potrazi za poslom. Ja sam bio jedan od njih. Našao sam divnu devojku i otišao sam sa njom. Poveli su i njegovu majku i njih troje su našli posao u nekoj fabrici. I nekoliko godina je mislio da je ostavio mali grad i svoja užasna dela iza sebe. Sve dok nisam počeo da čujem vriske u noći, glasove koje sam prepoznao. U početku sam mislio da to zamišljam, pokušao sam da ubedim sebe da to nije ništa drugo nego sam poludeo od krivice. U tom trenutku napolju se zatreslo još jedno drvo, praćeno urlikom. Pitala sam ga i da pogodim, sve je bilo previše stvarno. Klimnuo je glavom. Moja majka je nestala, nastavio je da govori. Nestala je jedne večeri i nikada je nismo pronašli. Velika gradska policija je to shvatila malo ozbiljnije, ali nisu uspeli da iskopaju ni jedan trag. Nema svedoka, nema osumnjičenih, ništa. Ali Simić je tačno znao gde da je pronađe ili šta je od nje ostalo. Posle dugog puta u rodni grad i šetnje kroz šumu, njegovi najgori strahovi su se potvrdili. Glas njegove majke pridružio se izmučenom horu u bunaru. Slomio sam se. Plakao sam u toj šumi celu noć. To je trebalo da budem ja, a ne ona, rekao je. Ipak, vratio se kući zbog svoje devojke, uskoro i zbog žene. Bila je trudna. Uskoro će dobiti prvo dete, a Simić je želeo bolji život za njih. Bolje nego što je on imao kad je odrastao. Bio bi tu za svoju decu, tu za svoju ženu, tu da se uveri da će oni biti dobro. Venčali su se skromno, uz malo prijatelja i još manje članova porodice, a dete im se rodilo nekoliko meseci kasnije. Najlepša devojčica na svetu, rekao je sa sjajim u očima. Držati je, čuti kako plače, to je bilo sve što sam ikada želeo. Dovoljno da opravdam sve što sam uradio i kroz što sam prošao u trenu. U tom trenutku drugo drvo se zatreslo napolju, a video sam nešto kao konturu u šikarju na ivici imanja. Vrisnuo sam, a Simić me je uhvatio za ruku. Uhvatio me za podlakticu i čvrsto me držao dok sam pokušavala da se povučem. Imamo još nekoliko minuta, rekao je mirno. I ne brini, on nije ovdje za tebe. Bezbedna si. Nastavio je sa ostatkom svoje priče, a ja sam morala da se potrudim da svoju pažnju podelim između njega i onoga šta god da je bilo tamo, stajalo u mraku i gledalo u našem pravcu. Cenio sam svaki trenutak sa svojom ženom i ćerkom, nastavio, ali znate kako te stvari idu. Odrasla je u trenu. Pre nego što sam to shvatio, izgovorila je prve reči, napravila prve korake. Nastupili su momenti na koje ne bih mogao da budem ponosniji kao otac. Stvar koje sam samo videla konture kroz prozor je zaurlala u tom trenutku. Grleni, hrapav jezik, zvuk koji mi je zveckao u kostima. Životinja koja umire, bila je moja prva pomisao, kojot koji će biti ubijen. Napravilo je korak napred, u bledi krug svetlosti koji je okruživao starački dom. I videla sam ljudsko lice. Zatim još jedno i još jedno. Zgrčena lica u agoniji, zbijena. Zajedno su formirala jednu ogromnu glavu. Onda se ta stvar još jednom vratila. Dok je to izgovarao, pokazivao je prstom na zver koja je rasla. Još više plača u noći, više vriska i urlika. Znao sam šta zver želi, ali nisam mogao da dozvolim da ima mene ili da ima moju porodicu. Kako se zver približavala, videla sam i njen vrat i trup.
Pulsirajući mišići su se nasumično ukrštali, koža se rastezala dok se nije zategla. Desetine ljudskih ruku je virilo iz nje na nasumičnim mestima. Njegovo mnoštvo očiju kretalo se na sve strane, skenirajući, tražići. Znao sam da moram nešto da uradim pre nego što bude prekasno, rekao je. Ili da je se otarasim, ili da je umirim i uradim ono što hoće. I ja znao sam šta želi. Šta, upitala sam. Ljudi, tela, žrtve, odgovorio je, više njih. Otvorio sam mu apetit i sada je bio gladan. Da mu ne dam ono što je želeo, on bi to dobio sam. Uzeo bi moj svet od mene. Nisam želeo to da uradim. Pokušavao sam da se odvratim od toga do poslednjeg trenutka, ali bio sam u stisci sa vremenom i zabrinut za svoju porodicu, pa sam se vratio u rodni grad. Na trenutak sam poželjela da moje oči mogu da urade isto što je stvorenje. Htela sam da se okrenem i pogledam Parkera, da vidim njegovo lice, ali nisam smela da skinem pogled sa zveri. Svaki poslednji mišić u mom telu je bio stisnut. Držao me na mestu. Jedva sam mogla da dišem. Zver je napravila još jedan korak napred i sve te mrtve oči kao perle su se usredsredile na nas. Svako od njih bilo je zakačeno za prozor, fokusirano na sobu, na mene i njega. U pozadini sam čula njegov glas koji nastavlja da priča. Kidnapovao sam nekoga, rekao je. Stariji čovjek koji je živeo sasvim sam. Poznavao sam ga. Znao sam da je udovac decenijama, a i on je poznavao mene. Jedva je uzvratio dok sam mu vezao i začepio usta. Očekivao sam da će se i on izjasniti kao i deca. Očekivao sam da će se boriti sa mnom, ali tišina, to je... bilo je nekako najgore. Da li je znao za to, za tu stvar? Uspela sam da izbacim pitanje. Šta? Ne, naravno da nije, odgovorio je. Bio je samo star i slab i znao je da ne može ništa da učini da me spreči. Možda je odavno odustao od života, kao što sam ja na kraju, ne znam. Ostatak čudovišta se pojavio u vidokrugu dok je hodalo prema otvorenom prozoru i bilo je mnogo više nego što sam očekivao. Toliko nogu se kreće nasumično, udarajući po travnjaku pod nezgodnim uglovima da bi povukli to telo. Bilo je nestvarno, kao da je taj prozor bio ekran, a ja gledam neki jeftin horor film sa još jeftinijim specijalnim efektima. U pozadini dalje Simić govorio. Noći sam starca izvukao iz grada i kroz šumu. Odveo sam ga do bunara. Izgovorio sam kratku molitvu za njegovu dušu i prevrnuo ga preko ivice. Pao je bez glasa. Zver se zaustavila nekoliko metara dalje od prozora i ispražalo glavu napred. U tom trenutku Simić me je pustio i krenuo da ustane. 2 puta nije uspeo jer njegove stare kosti nisu imale snagu, ali i dalje imao svoju odlučnost. U 3. pokušaju ustao je, malo se samo zateturao. Dok je koračao prema prozoru, nastavio je da govori. Vratio sam se posle toga svoje ženi i ćerki i sve je bilo dobro neko vreme. Videvši njen osmeh kako raste, kako je pored mene, držao je taj osjećaj krivice dalje od mene. Ona je bila moj svet, a ja sam bio spreman da učinim sve da se moj svet ne raspadne. Ta zver je nekako gugutala. Jedno od njegovih mnogobrojnih lica kretalo se po njegovoj koži, gurajući se prema ostalima, sve dok nije dospelo u prvi plan. Široki osmeh je preuzeo njene usne, zamenivši užasnuti izraz lica, ne umem drugačije da objasnim. Osmeh na licu zveri se širio, ali ostatak se nekako nije podudarao sa tim osmehom. Glasovi su počeli agresivno da šapuću i nekako su se spajali u jedan glas što su bili glasniji. Dok sam posmatrala šta se dešava, Simić i dalje govorio. Sljedeći put kada su se krici vratili, znao sam šta moram da uradim. Znao sam kakav će biti ostatak mog života, koje grehe moram da počinim. Svakih nekoliko godina vraćao bi se u taj prokleti grad, kidnapovao nekoga u gluvo doba noći i bacao ih u bunar. Nastavio sam to da radim dok moja ćerka nije odrasla, dok nije našla dečka za koga je želela da se uda i iselila se. Dok svi ne napuste taj grad, da bude prazna školjka koju će zauzeti šuma. Ja sam to nazivao dobro obavljenim poslom. Mislio sam da je moja ćerka bezbedna i da konačno mogu da dozvolim da me čudovište odnese. Da ću konačno da se iskupim za svoje grehe. Simić je potpuno prišao prozoru isto kao i čudovište. Čudovište je gurnulo svoje brojne ruke u prostoriju i velike i male ruke su se hvatale za vazduh dok su pokušavale da ga dosegnu.
A šta je se dogodilo? Prosto sam samo sebe iznenadila što uopšte pitam nešto u toj situaciji. Bilo mi je čudno, jer kao da sam čula glas koji je dolazio do grla i napuštao usta, kao da ga izgovorio neko 1.000.000 kilometara daleko, potpuno izolovan od ove užasne situacije. Simić je pružio jednu ruku, ali je zastao i okrenuo se prema meni. Šta misliš da se dogodilo, Ana? Upitao je mračnim glasom. Šta misliš da me nateralo da bežim do kraja života? Nateralo me da se umorim od približavanja ljudima i sklapanja prijateljstva. Zadržala sam odgovor, makar samo zato što sam imala još jedno pitanje. A zašto mi se ovo pričaš? Simić se nasmejao, isti onaj vragolasti osmeh na koji sam se navikla kod njega. Zato što sam sebični stari prdavac, rekao je. Želeo sam da bar jedna osoba zna i da je možda nedostaje. Napravio je i poslednji korak koji ga je doveo na dohvat zveri i ono ga je uhvatilo za ruku sa 100 prstiju. Mnoge oči su gledale mimo njega direktno u mene. Hvala ti, Ana, rekao je. Možeš sada da odeš, to bi bilo najbolje. Uopšte se nisam raspravljala oko toga, već sam polako krenula nazad prema vratima. Glava mi je bila teška, u glavi mi se vrtelo, a noge su mi bile kao da su nestabilne, kao da sam na štulama visokim 100 metara. Ali sam uspela, stigla sam do vrata, izašla u hodnik i nežno zatvorila vrata. Simić me je posmatrao sve vreme, sa mirnim osmehom na usnama, sve dok brava nije škljocnula. Ostatak noći je bio mutan. Otišla sam do sobe za pauzu dok su mi suze tekle ni lice. Ja nisam ni shvatala da zapravo plačem sve dok nisam pokušala da zapalim cigaretu i suza je pala na nju. Ruke su mi se tresle kao i ostatak mene. Popušala sam oko pola paklice. Čekala sam i molila se da ta stvar ode kako bi konačno ja mogla da odem. Nekoliko sati kasnije konačno sam skupila hrabrost da se izvučem iz staračkog doma u svoj auto. Odvezla sam se kući kroz izmaglicu. Oči su mi letele na svaki mali pokret, na svaki šum. Nisam uspela da zaspim do zore. Ali vratila sam se u starački dom za sledeću smenu. Izgledala sam kao duh. Policija je bila tamo. Sve je ispitivala o Simićevom nestanku, a ja sam ih lagala. Ne bih mogla da kažem istinu, ne, kad ni sama ne znam gde je taj prokleti bunar. Pa da, lagala sam dok me nisu ostavili na miru. Lagala sam dok se nisu spakovali u auto i odvezli. Svi ostali su bili užasno sreći što je on konačno otišao. A ja se ističem među njima kao crna ovca. Sedeći u njegovoj stolici sada i pišući ovo, kako se bliži zalazak sunca, shvatila sam da je bio upravo iz dva razloga. Bio je sebični stari prdavac, a iza sebe je ostavio nekoga kome mnogo nedostaje.